Miljana Kululić imala je operaciju želuca u Turskoj, nakon čega se vratila u Srbiju i tada ju je pozlilo. Ona je primljena u klinički centar u Nišu, gde ju je odstranjena slezina, a zbog teškog stanja Kulićeva je prebačena u Beograd. Miljana neće izaći još iz bolnice. Lekari prate njeno stanje i sve joj je bolje i bolje. Stanje joj se nije pogoršavalo, sve je u redu, kazao je Nenad, koji je dodao da Marija i on nisu posetili Miljanu od kada je smeštena u klinički centar. Nismo je posetili, posete su zabranjene, rekao je on. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.